Ja odigram povratnu. Ideš na remont, a? Idiot ima pravo glasa. To je idiokratija, da, to je to rekao, Aristotel. Hoće dobije se spajim par. Kaže, vidiš onog čobana, kaže, kad ja i, recimo, Sokne bude na ovom, isto pravo glasa, ko je on za to, kaže, ja ne vidim. Ajde, rekoj, bata, mitka. Gu, ajde, rekoj. Ajde, Rezultat.
Pusti kontejnere glavu. Ujdi, dobro ide. Ajde ti kontejnere glavu. Ajde, Jado. Igura glavu. Dao sam i ovima tri, koji to ne zaredom. Jel? Pobedi.